Štampa ovog jutra prelistava pozorišna rediteljka Milica Kralj. Dobro jutro i hvala vam što govorite za novi dan. Dobro jutro. Evo, ja želim na početku da kažem da je ovo za mene jedan mali istorijski trenutak, pošto ću skinuti ovu masku u dogovoru sa mojim kriznim štabom, Ujedinjenima protiv COVID-a. Rekli su mi da u toku intervjua smem da skinem, pošto je studio provetren i dovoljna razdaljina, a i revakcinisana sam. Dobro. Evo da krenemo od naslovne strane dnevnog lista Blic. Neverovatne scene iz Beograda, skup protiv života. Danas nastupaju nove mere, neki kažu ublažene, medicinski deo kriznog štaba kažu nisu ublažene nego korigovane. Od danas počinju da rade ugostiteljski objekti koji imaju bašte. Sad, kako vama deluju ove, su ovo ublažene mere, su ovo korigovane mere, kada pogledamo opet podatke koliko ljudi je zaraženo i koliko ljudi je umrlo? Da, ne umem više to da tumačim. Za mene taj krizni štab nema nikakvu težinu, to su dokazali više puta i ne znam šta oni, kako da kažem, više izigravaju i kako ih nije sram. Šta je ublažavanje mera, šta su bile one drastične mere, po čemu se sad ove ublažene razlikuju od tih drastičnih, ja ne znam. Ja sam videla lekare koji plaču, direktore COVID bolnica koji plaču i apeluju da je situacija jako teška, a nakon toga su izlazili predstavnici tog kriznog štaba ili kako bi to mogli nazvati, koji su govorili o nekoj situaciji koja se stabilizuje, o tome da će se, ne znam, ublažavati mere koje su drastične. Tako da ne znam, i nije čudo što su ljudi zbunjeni, nije čudo ni što igraju kolo i što studenti slave. To je potpuni, kako da kažem, haos u glavama ljudi i verovatno i neki revolt koji je krajnje neopravdan, ali ide iz neozbiljnosti države koja na nama... Jel odatle to sve kreće? Dakle, neozbiljnost države, zato imamo te scene... Pa, mislim... Taj glavni epidemiolog... Znate što hoću da vas pitam? Dakle, ono što smo imali prilike da vidimo sada ponovo za vikend, to igranje kola na Savskom trgu, zašto policija jednostavno to nije rasturila, zabranila? Mislim, znate, to može da dođe interventna policija i u roku od 10 minuta da to spreči. Zato što nas vodi glavni epidemiolog kojem nije važno naše zdravlje, nije važno ništa osim rejtinga sobstvenog. I rejting je ono što nas, nažalost, vodi kroz ovu pandemiju. Nigde nemate tako šizofrenu situaciju da se takmičite sa regionom u broju vakcina i zaista je taj proces vakcinacije organizovan besprekorno, a sa druge strane promovišujete štetnost tih vakcina, svesno režimske medije zasipate antivakserima, jako čudnim porukama koji zbunjuju prosto razum. Premijerka Ana Brnabić kaže da je to glupost što se desilo, ali da ne može da se hapse ljudi koji su se mirno okupili. Pa da, mogu da se verovatno... Pa ne znam, zaista, kakav je to rečnik da je nešto glupost, to mogu ja da kažem ovde, pa bi se opet osjećala ružno da takve stvari govorim. Imali smo miran miting u julu, pa su podmetnuti neki koji su bacali kamenje da bi ti ljudi bili prebijani, da bi se nekakva sila, svi redovi policije izvodili na ulice. Tako da je miran i protest onaj za koji oni odlučuju da je miran i koji njima na neki način odgovara. Da, i pritom komunalna policija nije napisala nikakvu kaznu zbog nenošenja maski, zato što ne postoji distanca i tako dalje. I da li je vaš utisak da imamo te antivaksere koji su sve glasniji i da li njima uopšte treba da se daje prostor u medijima? Meni je, na primjer, ta činjenica neverovatno da vi zovete nekog antivaksera i da polemišete sa njim o tome zašto su i da li su vakcine štetne ili ne.
Ako ja dobro razumem, vakcinacija nije obavezna, tako da ja ne razumem tu vrstu agresije. Ja se to doživljam kao neku vrstu iživljavanja i nad ljudima koji žele da se vakcinišu, nad lekarima pre svega, koji su veliki heroji našeg doba, tako da ni na koji način to ne mogu da razumem, niti mogu da razumem da je neko u stanju da se raduje i pravi nekakva, ne znam, žurke ili igra kola u trenucima kada lekari godinu dana u skafanderima žive po crvenim zonama. Evo, napolju je sunce, lijep je dan, oni neće sunca danas videti i sada bi trebalo verovatno da verujemo da oni nas lažu, lekari koji su u crvenim zonama. I bez obzira šta mislite ili ne mislite da li je korona opasna ili ne, ako je propis da se maska mora nositi, onda se mora nositi, sve drugo je problem ove države. Ova država je apsolutno nesposobna da sprovede mere, pre svega zato što se vodi rejtingom, a ne suštinom i ne onim što bi trebalo da radi po zakonu i ustavu. I tu smo mi, nažalost, građani pogubljeni i ostavljeni ponovo da se delimo po raznim pitanjima, po pitanjima vakcina, po pitanju TV serija, po svakom mogućem zamislivom i nezamislivoj temi, i dok se mi tako glođemo, oni prave ta istraživanja koja ćemo verovatno isto pominjati, jer to je važnije od svih nas zapravo, a posle se od nas očekuje da izađemo i da opravdamo te brojke u tim istraživanjima, da zaokružimo nekoga. Evo, zašto je u Rudnoj Glavi Vučić najavio vakcinisanje? Već mesecima unazad smo slušali predsednika kako će za dve nedelje da se vakciniše. Vada je došao taj dan da će se sutra vakcinisati. A zašto u Rudnoj Glavi? Dakle, je li to još jedan marketinški? Zašto je najavljivao 10 puta da će se vakcinisati, koliko već traje taj proces? Zašto su nabavljali tolike vakcine da se nisu konsultovali sa stručnim ljudima koji bi znali koliko vakcina u kom periodu i tako dalje i tako dalje? Teško mi da objašnjavam te populističke... Ali da li je to balansiranje između ekonomije i zdravlja, dolazimo do te situacije da niti imamo mere kakve treba da imamo, imamo to da dolazi do smanjenja broja zaraženih. Apsolutno. Znači, mi imamo neke mere, ali te mere se ne poštuju i one se svesno, kako da kažem, svesno se žmuri kada se te mere ne poštuju, ako nekome u vlasti to odgovara, i to je taj začarani krug. Znači, mere zapravo suštinske ne postoje. I kakav je vaš utisak? Dakle, da li, u kom pravcu Srbija ide? Pa ja mislim, ja sam po prirodi optimista i teško mi da kažem, ali mi smo već na provali i mi, nama su noge već uklizale dole i nekako se još držimo rukom za nešto, ali je pitanje kad ćemo se suno vratiti. Pitanje zavisi samo od nas, ne zavisi od tih lidera. Mi očito volimo tako. To sam spitala upravo zbog ovog naslova da građani misle da Srbija ide u dobrom pravcu. Veliko istraživanje Ipsosa o situaciji u zemlji i najviše nezadovoljnih u poslednjih 15 godina bilo je u martu 2012. što je dovelo do smene vlasti. I kada pogledate ovo istraživanje, dakle 58% Srpska napredna stranka ima podršku, što je zaista visok procenat posle ovoliko godina na vlasti. Dakle, kako vi to objašnjavate? Pa evo, ova serija Porodica koja je izazvala toliko polemike imala jedan rakurs iz koje je bilo moguće ispričati čitavu priču, a to je uloga koju je tumačila Svetlana Vojković. I ti ljudi koje je ona predstavila kroz tu ulogu bake, koja je najvažniji lider, vođa, važniji od unuka, od rođene sestre i porodice. Oni su obeležili moju mladost, a evo ti ljudi i dan danas postoje i dan danas se pitam jesu li to isti ti ljudi koji su neka vrsta vampira, zombija, i šta je to u čoveku što želi da bude čovek koji pripada nekom lideru ili nekom diktatoru. Ali opet sada se vraćamo na to da su građani izabrali te iste ljude. Apsolutno, pa sve do građana. Znači, ti su ljudi svojom voljom odabrali da im je važniji diktator od rođene dece. I ta metafora koja je i tu prikazana da je izgubila, da je ta baka tako slepo gledajući jednog diktatora izgubila unuka, se i danas dešava. Mislim, ljudi beže odavde.
masovno. Mogu oni da pričaju, kako da kažem, da se, ne znam, neki ljudi vraćaju. Ja to zaista ne vidim, jer brojke su poražavajuće. A to što se priča i te reči, to je samo laž, jer ovde se mnogo laže. Tako da bih dovela u pitanje i sva ta istraživanja u odnosu na totalni teror koji ova Srpska napredna stranka ima nad svim medijima, to je i mala podrška. Milice, znate šta hoću da vas pitam? Dakle, zašto građani ne vide ovo što vi vidite? Pa ja mislim da vide. Ili sam možda ja malo blesava. I to nije isključeno. Građani se svesno isključuju. I ni to ne mogu da, kako da kažem, da im uzmem za zlo. Ljudi se isključuju da ne bi poludeli. Ako vide, zašto ćute? Ne znam, to se i ja pitam. To je fenomen. Zato što građani... Građani moraju da imaju moć nad svakim liderom, nad svakom politikom i građani moraju da počnu se bave politikom, zato što politika nije ono što im se svesno natura da je nešto prljavo, da je to neko muljanje. Politika je sve, znate, postoji kulturna politika, to je nešto prelepo. Nije politika mrak, ali građani su ovde odgajani s namerom da misle da je to nešto gadno u što oni ne treba da se petljaju. Tako se drže u jednom potlačenom, kako da kažem, položaju. Koji njima po nekima odgovara, zato što ne žele da se petljaju, žele da se pretvaraju da žive na Marsu, onda dođe neko im betonira zelenilo ispred kuće ili im odseče drvo i stavi, ne znam, neku zgradurinu, onda se pitaju šta je ovo. Pa to je politika u koju ne želite da se mešate. I sada kada bi vas neko pitao da li se vi bavite politikom? Da. Da li ćemo moći, da li ste vi recimo to novo lice na našoj političkoj sceni i da li postoji mogućnost da Skupština Slobodne Srbije preraste u neki pokret, u neku stranku i da zapravo vi budete to nešto novo što ljudi stalno očekuju, pitaju i govore da su nam potrebna nova lica? Pa ja ne mogu da isključim mogućnost, kako kažem, neke budućnosti i šta će biti u budućnosti. Niko od nas ne želi da se bavi na taj način, kako kažem sad, je glupo rečeno, ne politikom, nego da se stranački, da dođemo na vlast pa da budemo neki stranački lider ili nešto, to nas u suštini ne zanima. Ali ako situacija bude zahtevala, neko će morati to da uradi. Ako opozicija ne može da se dogovori, ako to bude opet jedna agonija koja traje decenijama, neki ljudi će, mislim, nešto će morati da se dogodi ako mi mislimo da preživimo i da obstanemo. Nisam ja novo lice, kako kažem, ja sam baš razmišljala šta je to. Ja sam se čak držala uvek iza kamere, moj poziv je takav, zato sam ga i birala. Ali mislim da nije vreme da se ćuti i to što ja ne razumem zašto ljudi ćute, ja mogu da opravdam samo tako što ja neću ćutati i da njih nekako ohrabrim da ne trebaju da ćute. Ne razumem recimo struku zašto ćuti i pušta da ih nestručni ljudi terorišu. U svakoj struci je tako. Znači, podobni stranački ljudi se dovode i oni koji jesu stručni i obrazovani ljudi, koji znaju da se bave svojim poslom, ćute i puštaju da ti ljudi upropaštavaju i te firme na način da, kako kažem, ako dovedete nekog ko je nestručan, on to upropaštava, ljudi ćute, iako su u suštini u većini. Ali da li mislite da je i dovoljno da se ne ćuti? Pa za početak je dovoljno, zato što se ovde toliko masovno ćuti da ta ćutnja boli. Mene to boli i mene to ponižava. Ja ne mogu da verujem zašto su građani moje države sebe doveli u tu situaciju. Niko ih u tu situaciju nije doveo do oni sami sebe. I to jeste pitanje ljudskog dostojanstva. A kad kažete dostojanstvo, ne kažemo, to su neke kategorije koje ljude ne zanimaju. Pa dobro, okej, zato smo tu gde smo. Ako vam je dobro, onda ništa, što se kaže. A da li postoje, mislim, imaju oni koji ne podržavaju ovu vlast, ali ne podržavaju ni opoziciju. Mene zanima kako izgledaju ti sastanci, s obzirom da ono što pratimo u medijima i vidimo te teške reči i sukobe
sukobe između opozicionih lidera. Kako izgledaju ti sastanci kada se oni skupe svi zajedno i kada se vi dogovarate i pregovarate o toj nekoj platformi i kako izaći na taj dijalog gde će učestvovati evroparlamentarci? Pa, kako da kažem, ja nisam direktni učesnik, nisam direktni pregovarač, ja sam prisustvovala nekoliko puta kao podrška, tako da zapravo i da znam direktno ne bih volela o tome da govorim. Još uvek gajim neku nadu da će se nešto desiti i da će se ta opozicija, eto, kako kažem, na izvestan način oko nečega naći, jer mi ne znam gde bi tražili novu opoziciju, ali kažem, u krajnjoj liniji neko čudo bi moralo da se desi, jer ovako zaista se više ne može. Pitanje je šta je tu u toj anketi stavljeno kao dobar pravac. Možda je dobar pravac taj provali, znači pusti ruku da padnemo, pa onda sve iz početka, ko preživi. Da, i evo, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države nemaju više strpljenja za vladavinu Srpske napredne stranke. To je još jedan naslov u danasu, apropo one rezolucije koja je usvojena u Evropskom parlamentu. Ali mislite da nema strpljenja više ni Evropska unija ili nemaju poverenja ili su izgubili poverenje? Pa ja mislim da nemoguće da oni ne znaju gde mi živimo. I nemoguće da svih ovih godina oni ne vide to šta se ovde dešava. Njima to odgovara. I eto, mislim da je to tačka na bojkot i tekovina bojkota, to što su sve te afere ušle i to je zahvaljujući građanima koji su izbore bojkotovali, strankama koji su održale reč i ostale tome dosledne. I naravno, svi će se otimati da je njihovo pravo i njihova zasluga što su Jovanjica, Krušik ušle u to i u izveštaje Evropske komisije, ali u krajnjoj liniji Evropska komisija, europarlamentarci neće doći da glasaju na našim izborima, nego ćemo glasati opet mi. I kako će izgledati to glasanje? Verujete prvo ovaj dijalog da će se nešto promeniti kada govorimo o izbornim uslovima? To je nešto što očekuje i opozicija da se... Da, pa eto, mi smo došli u jednu zapravo stravičnu situaciju da pregovaramo o nečemu o čemu se u pristojnom svetu ne pregovara. To piše u Ustavu da su nama garantovana sloboda izbora i sloboda medija. Tako da je to jedna suluda situacija. Ukoliko tu bude opet cirkus od, ne znam, 10-15 pregovarača, svakako da u to ne verujem. I ja koja sam... Vi ste za dva pregovarača, govorim. Da. Zbog čega? Zato što dva pregovarača su garant građanima da neće doći do kozmetičkih promjena, da neće se pristati tek eto na nešto da bi se izašlo na opet nekakvu simulaciju izbora i na tim izborima se osvojili mandatčići za eto finansiranje ili neko pothranjivanje stranačkih sueta. Mislim da je taj dijalog ili pregovori, kako god zovete, pre svega pitanje građana. I to ovih koji ste pomenuli, koji uopšte ne žele da izlaze. To nisu ovi kao ja koji vole da izlaze na izbor i žele i naivno su godinama verovat će to nešto stvarno promeniti. Već su to oni ljudi koji su obeshrabreni, koji ne veruju više ni opoziciji, ni vlasti, jer to je jedan zatvoreni krug jednih te istih ljudi. I jednostavno žele u tome uopšte da učestvuju. I te ljude treba privući zapravo rezultatom tih pregovora, ako toga uopšte bude. Pa dobro, o tom dijalogu i odnosima u opoziciji, o tome ću pričati naravno sa liderom Stranke slobode i pravde Draganom Đilasom. Hvala vam, Milice, što ste govorili za Novi dan. Štampu smo listali sa pozorišnom rediteljkom Milicom Kralj.